Pirot je nekada bio grad boksa i ovo je dobro što ste nam dali da organizujemo, jer će se ljudi polako vraćati, imamo dva kluba, imamo jednog dečka koji, za koga očekujemo da bude prvak države, ali o tom potom. Očigledno je tako i meni je jako drago, evo ispostavilo se da je ovo bio pravi potez s obzirom na masovnost, u odnosu na prošlu godinu i na pretprošlu ovo takmičenje, pokazalo se će ovoga puta imati ubedljivo najveći broj takmičara, dakle 220 učesnika u muškoj i ženskoj konkurenciji, učešće je uzelo 60 klubova. Boksovat ćemo 4 dana, počevši od danas. Finale je planirano za 13. za subotu sa početkom u 12 časova. Koliko devojaka će biti? Ukupno imamo 39 učesnica i ukupno imamo 180 jednog učesnika, odnosno 180, muško i žensko. 181 dečak, tako reći, i 39 devojčica učesnika. Danas počinje u 16 časova? Danas počinjemo u 16 časova, u naredna 3 dana boksovat ćemo od 12. To bi bilo to. Pa svi dok mečevi, se ne završi. Svi mečevi će biti održani ovde u sportskoj hali Kej. E sad, danas je eliminacije. Danas je najteži dan, najkomplikovaniji. Imali smo i najduže će trajati. I sad tek ćemo imati što se tiče žreba, eliminacije, kao i sutra. Polufinal, u stvari bit će tu i nekih polufinalnih mečeva i sutra i preko sutra i tako dalje, u zavisnosti. Sve zavisi od broja prijavljenih. Od uzrasta i od kategorije, jeste. Merenje završeno? Merenje završeno, nije bilo nikakvih problema, sad idemo na žreba, ako to obavimo bez problema, onda smo već pola posla u radu. Koliko znam, tri su Pirotska iz boksarskog kluba Pirot. Čini mi se da su trojice. Da, iz boksarskog kluba Tigar. Nisam siguran, stvarno. Nemam, mislim, imam te informacije, ali ovamo... Okej, za vas to nije tako bitno, imam novo klubova.